Odmah krećemo u akciju. Dobrodošli u ovu novu analizu u kojoj, oslanjajući se na sjajne tekstove sa portala techfocus.rs, istražujemo jedan neverovatan sudar svetova. Svi znamo za veštačku inteligenciju u medicini ili programiranju, zar ne? Ali šta se desi kada ta ista tehnologija siđe među nas pravo u red za jutarnji doručak? Zvuči ludo, ali upravo o tome danas pričamo. Zamislite samo taj kontrast. Sa jedne strane imate taj sterilni, hladni, savršeno optimizovani svet globalne veštačke inteligencije, a sa druge našu realnost. Masni, vreli, tek ispečeni burek na pultu u 7 ujutru. Pitanje je prosto, kako će ta savršena digitalna mašina preživjeti naš šarmantni, haotični jutarnji špic ispred pekare? Može li robot stvarno da preuzme posao na šalteru? Kroz ovu analizu ćemo proći kroz 4 brza koraka. Prvo, idemo na globalne AI trendove, zatim se spuštamo na izazov lokalnog žargona, prelazimo na takozvana pravila za burek i završavamo sa tihom AI revolucijom. Idemo redom. Prva celina, globalni AI trendovi. Da vidimo gde je svet trenutno u celoj ovoj priči. Stvari se zapravo dešavaju neverovatnom brzinom. Pazite, još 2021. godine McDonald's je krenuo sa testiranjem AI asistenata preko IBM-a. Onda 2023. Wendy's ubacuje u igru Google tehnologiju, a odmah za njima stiže i Taco Bell. Motiv je apsolutno jasan. Svi hoće bržu uslugu, kraće redove i automatsku ponudu onih dodatnih priloga uz obrok. Ali obratite pažnju na ovaj procenat. 86%. Wendy's je tokom testiranja prijavio da je AI uspešno obradio čak 86% narudžbina, potpuno bez pomoći ljudskog radnika. To nam dokazuje da tehnologija definitivno radi. Međutim, i to je jedno ogromno međutim, ona radi isključivo u onim strogo kontrolisanim, visoko standardizovanim uslovima. Jer, da bi došli do tog uspeha, oni nisu mogli samo da preuzmu neki gotov softver. Njihov fresh AI sistem je morao da prođe ozbiljan, specifičan trening. Naprimjer, on mora da zna da kad neko kaže milkshake, to zapravo znači njihov Frosty. Ili da je UJBC u stvari Junior Bacon Cheeseburger. Znači, nema šanse da samo ubotete neki generički jezički model u restoran bez teške obuke. Što nas dovodi do druge celine. Izazov lokalnog žargona. Ili, prevedeno, AI stiže na Balkan. Ovdje imamo jedan ozbiljan kulturološki jaz. Na zapadu sistem funkcioniše tako što dovezete auto i pričate sa zvučnikom. Kod nas je to direktna živa akcija na šalteru pekare ili ispred kioska za roštilj. Razgovor je neformalan, strahovito brz i prepun šala koje zahtevaju čisto ljudsko razumevanje konteksta. Zamislimo tipičnu našu narudžbinu. Neko kaže, daj mi jednu punjenu, ali nemoj mnogo reš. Šta uopšte znači reš za algoritam? Onda krene, od priloga stavi urnebes, pa se u stotinki predomisli. Čekaj, bez kupusa. A tek onoj ultimativni zahtev, daj mi ono moje, kao prošli put. Radnik tu tačno zna o čemu se radi. Za veštačku inteligenciju to je apsolutni kratki spoj. Ovo sjajno pokazuje zašto prosto prevođenje na srpski ne pije vodu. Standardni AI očekuje onako hiruški, precizno jedan burger, bez luka. A naša mušterija? Mi serviramo padeže, ubacujemo lokalni žargon, gutamo slova, mrmljamo i to sve dok neki autobus trubi u pozadini. Taj softver bi morao da prati izmene u letu i da šifruje neverovatno dinamičnu gramatiku. I tu dolazimo do treće celine, do samog finalnog bossa za veštačku inteligenciju. Pravila za burek. Svi smo čuli za ovu čuvenu, večnu debatu iz priloženog videa, može li burek sa sirom? Burek je sa mesom, a sirnica je sa sirom. Kako će jedan sistem, treniran po nekim američkim korporativnim šablonima, da preživi ovu dogmu? Ako mušterija traži jedno, a regionalni naziv je nešto sasvim drugo, kako da mašina ne izazove pravu revoluciju ispred šaltera? A tek ona brza jutarnja pitanja, četvrt sa mesom i jogurt, ali onaj gušći, ili je li izašao novi iz rerne, tu je zamka. Da bi AI na ovo odgovorio, nije mu dovoljan samo jelovnik, on mora biti povezan sa samom peći, mora da zna temperaturu testa i šta je tačno ostalo u tepsije u tom trenutku. Pa se onda postavlja ono pravo pitanje, da li ta tehnologija može ikada da simulira onaj naš ljudski dodir? Onaj trenutak kada vam radnica sa osmehom kaže, nemoj taj, uzmi onaj tamo, tek sam ga ispekla. To je čisto poverenje koje gradi stalne mušterije, a ne neki hladni, unapred snimljeni algoritam. Sad, da bismo dobili to moje uobičajeno
AI mora da nas prepozna, znači snimanje glasa. To otvara ozbiljna pitanja privatnosti iz izvornih tekstova. Gde se taj glas čuva? Ko to sluša? Da li se ti podaci koriste za dalje obučavanje sistema? Imamo ozbiljna zakonska pravila o zaštiti podataka o ličnosti preko kojih se ne sme tek tako preći. Prelazimo na posljednju, četvrtu celinu, tiha AI revolucija. Kako ova analiza pokazuje, robot sigurno neće već sutra zauzeti šalter. Promene dolaze tiho u fazama. Prvo ćemo viđati pametnije aplikacije za dostavu. Onda će AI preuzeti logistiku u pozadini, analizirat će podatke i predviđati kada će biti najveća gužva. Tek na samom kraju ovog niza, kad se tehnologija ispegla, možemo očekivati direktan kontakt sa mašinom pri naručivanju. Bitno je da razbijemo mit. Mit je neki futuristički android koji vas pita šta ćete za doručak. Realnost je potpuno nevidljiva. Radnik ostaje na pultu, ali zahvaljujući pametnom sistemu koji je izračunao trendove, u ponedeljak u 7:30 imaćemo tačno dovoljno vrućeg bureka. Za nas to znači samo bržu uslugu, bez da uopšte primetimo neku mašinu. I ovo nas dovodi do zaključka koji bi trebalo da obraduje radnike malih lokalnih biznisa. Veliki korporativni lanci će definitivno koristiti ovu tehnologiju za obaranje troškova, ali za naše porodične burekdžinice i lokalne pekare čovek je esencijalan. Neko ko razume mentalitet, ko u letu ispravi grešku i zna šta volimo, taj ostaje nezamenljiv još jako, jako dugo. Zato ostavljam vas sa jednim pitanjem za razmišljanje. Ako AI preuzme onaj dosadni pozadinski posao, to je pun pogodak. Ali ako nas dovede u situaciju da nekom softveru 3 puta vičemo da li ide luk u pljeskavicu, da li je to stvarno napredak ili samo jedan vrlo modern digitalni način da se iznerviramo dok čekamo doručak? Toliko u ovoj analizi. Bilo je sjajno proći kroz to kako se visoka tehnologija lomi o naše jake kulinarske tradicije. Podsjećam vas da čitavu ovu priču i kompletne izvorne tekstove možete pronaći na portalu techfocus.as. Kogod da vam sutra spakuje doručak, želim vam da bude odličan. Čujemo se!